Ido, dobro jutro tebi i dobro jutro svim našim gledocima. Eto, čestitamo slavu, Sveti Stefan danas. Jeste, ja sam u gradskoj upravi, naš i vaš sagovornik Sreten Savov, koordinator štaba za vanredne situacije. Sumen Savov, dobro jutro i hvala što govorite za našu Dobro televiziju. jutro. Barem po ovome do sada, blaga zima u našem kraju, ali jednostavno vi uvek morate da budete budni, da se preduprede neke stvari. Eto, kako štab za vanredne situacije ulazi u ovu godinu? Mi smo pripremili potrebne kapacitete za eventualno visoke padavine i ekstremno nisku temperaturu. Znači, javno preduzeće Komunalac već ima spremne mašine, opremu i tehniku za čišćenje i održavanje puteva što u gradu, što u prigradskim putevima, tako da je spremnost po tom pitanju na nivou kao i svake godine. Čini mi se da je tu saradnja sada odlična, znamo kako je bilo ranije, pa neka preduzeće, konkursi, sada koordinacija možda mnogo bolja. Jednostavno, Komunalac upravlja tim sistemom održavanja puteva, zajedno sa štabom za vanredne situacije se prati situacija, daju se nalozi za održavanje, imamo koordinaciju sa preduzećem za puteve, odnosno sa republičkim sistemom za održavanje regionalnih puteva, tako da nam se negde i prepliču one putevi, što državni, što lokalni, tako da sa njima imamo koordinaciju oko toga kada, ko i gde čisti i održava, tako da smo to dosta ovako dobro uvežbali, imamo dosta znanja svi ovi koji rade na putevima i uvek to bude efikasno, naravno u skladu sa padavinama, u skladu sa temperaturama, kada ima puno padavina to ide sporije, teže, ali uvek se to završi na vreme i onako u skladu sa mogućnostima. Pominjete puteve, kažem, za sada nema onih padavina, nema mnogo snega, ali znamo kako zima ume da bude surova, najveći deo Stare planine na našem području, mnogo je starih ljudi u tim seoskim domaćinstvima, pa se s tim u vezi, neću da kažem dali naloge, ali razgovarali sa predstavnicima mesnih zajednica, jednostavno svaka informacija je dragocena, pogotovo kada je Stara planina i ta udaljena sela u pitanju. Da, predsednici mesnih zajednica su dobili informaciju i obavezu da nas obaveste o nekim problematičnim situacijama po pitanju života i zdravlja starih ljudi u tim selima koja su na Staroj planini, da li su bolesni, da li su socijalno ugroženi ili su jednostavno stari pa ne mogu da se brinu o sebi, da mi dobijemo informaciju ili da povežemo sa familijom i najbližima ili da odemo na teren i da podelimo potrebnu hranu, eventualno lekove, eventualno zbrinjavanje ka gradu ili nekoj od institucija. Tu imamo saradnju osim sa mesnim zajednicama, imamo i sa Crvenim krstom sa kojim ćemo već sada pripremati i organizovati podelu paketića zajedno sa radio amaterima oko zimske patrole koju sprovodimo svake godine i sa Centrom za socijalni rad u slučaju da je potrebno neko zbrinjavanje od osoba koja su ugrožene u tim predelima. Ja kažem, nadamo se da će snega biti, to je dobro i za hidropotencijal i za sve ostalo. Naravno, treba razmišljati o tome kada dođe proleće, pa te bujične vode, uvek jedan korak unapred ili dva kao u šahu, šta se radi po tom pitanju? Pa evo, kada smo definisali ovaj zimski period, on je već u pripravnosti, spreman da se angažuju potrebni ljudi, tehnika i oprema. Već sad razmišljamo kako na proleće, već u drugoj polovini februara, marta i tako dalje do negde juna, jula, uvek postoji opasnost od poplava, klizišta i drugih nepogoda kao što su oluje, na primer. I već moramo da se pripremamo za redovno održavanje kanala i vodotokova. Već pravimo plan za prolećni i letnji period kada se planiraju i realizuju projekti održavanja kanala vodotokova i već imamo neku onako orijentirni plan kako bi trebalo i šta bi trebalo da se održava. To su Bistrica, Sukovski potok, tu je Barija Čiflik,
tu je Izvorski potok, stari put za Držinu, dakle to je Rogozalije u tom delu prema Držini, tako da su to ovo neki od potoka i kanala koji bi mogli da uđu u plan. Naravno i donji sliv Bistrice ka Nišavi, to smo radili pre 2 godine, ali umeđu vremenu je došlo do ponovog začepljenja tog dela reke, naravno ne u klasičnom smislu začepljenja, ali otežanog protoka vode. Da podsjetimo kolika sredstva će u ovoj godini biti izdvojena? Pa nekde oko 5 miliona se planira, a mi ćemo videti da oni koji su prioriteti i najbitniji potezi da njih stavimo u prvi red i oni budu planirani za ovu godinu. Naravno, nemoguće stići na sve strane, ali ko želi da vidi, vidi da se radi, eto, jako normalac, prolazim tamo Rogozom, vidim kako se radi taj kanal, pa onaj deo prema Bistrici, čini mi se da to ide iz godinu u godinu sve bolje, od kako se to, kažem, planira i posao nastavlja kontinualno iz godinu u godinu. Grad Pirot je planirao da u narednih nekoliko godina se završi i Rogoz i dole prema Bistrici do uliva u reku Nišavu. Dakle, to je jedan veoma, veoma dugačak potez i da se to radi u nekoliko faza. Evo, već smo završili jednu fazu, to je pored romskog naselja, druga faza se trenutno gradi, to je deo prema uzvodno od mosta ka naselju Rogoz. Treća faza će biti, nadam se, ove godine od romskog naselja do inkluzivnog centra. Možda one iduće godine od inkluzivnog centra do automoto saveza do onog mosta. Dakle, ove godine i naredne godine ćemo sigurno imati posla. Uređenje mostova, odnosno izgradnje novih mostova kod Sarlaha i kod automoto saveza i naniže ka Nišavi uređenje. Dakle, narednih nekoliko godina su to aktivnosti, naravno u saradnji sa državnim organima koji finansiraju i njima je to velika zahvalnost na tome što zajedno sa gradskom upravom rade na tim projektima i finansiraju sve ove aktivnosti koje se planiraju u narednom periodu. U nekim ranim razgovorima pominjali smo i ranije sisteme civilne zaštite, pa su se neki smejali, ali eto, svedoci smo najprej onih požari u Sibiru, sada u Australiji, mi smo nekad i kritični, ima tu i dobronamernih i zlonamernih kritika, ali eto, vidimo, Australija je jedna bogata zemlja, sila, da ne kažem, tu je NATO, jaki saveznici, ali jednostavno s takvim stvarima ne sme niko da se igra i niko ne sme da potcenjuje. Kažem, velika zahvalnost što se tiče Stare planine. Dakle, na vreme su reagovali i vatrogasno spasilačke jedinice, i Srbijašume, i žandarmerija, i meštani u pojedinim selima koje su bila ugrožena. Dakle, to su ljudi koji su aktivno pristupili problemu, kao i gradski štab za vanredne situacije, u skladu sa svojim nadležnostima. Bilo je raznih pisanja po Facebooku i nekim drugim medijima o tome kako ovi ne rade, oni ne rade, kako ne gori trava i rastinje, nego gore šume, ali u datim trenucima takvih pisanja ljudi koji su, ne znam, sedeli u foteljama ili iz kuće pratili razvoj događaja putem Facebooka, pisanje raznih komentara može da dovede do panike, dezinformacija i stvaranje jedne situacije gde samo mogu da otežavaju posao. Dakle, ili se angažuju kako možeš da pomogneš u celoj situaciji, ili ostavi to u nekom periodu, neka se završava posao, a ne da se stvaraju nekakve dodatne teške situacije, da praktično otežavaju to. Dakle, društvene mreže, koliko mogu da budu korisne, toliko mogu razni ljudi i sa nekakvim raznim namerama da mogu da pišu bilo šta i da se time bave. Znači, zamolit ću, eto, građane Pirota, da kada su takve vanredne okolnosti, da ili pristupe da pružaju pomoć, a da ostave te društvene mreže, barem dok se stvari ne završe, pa ćemo nakon toga da razgovaramo o tome da li smo uradili kako treba, nismo uradili kako treba i tako dalje. Nijedan stanovnik nije stradao na teritoriji grada Pirota, nisu stradali objekti i nisu izgoreli kompleksi šuma. A o svemu se pričalo non stop kako su ugroženi, kako gore sela, gore, ne znam, šume i tako dalje.
Znači, totalne dezinformacije. Kada smo govorili gori trava i nisko rastinje, znači, tome se nije verovalo, nego se stvarala nekakva dodatna tenzija i dezinformacija o tome. Tako da, evo, imamo prilike da vidimo i razvijene zemlje u Evropi i svetu. Evo, Australija. Zemlja koja je više struko bogatija od Srbije. Država koja može blagovremeno, daleko efikasnije, u skladu sa svojim ekonomskim potencijalom, da završi neke poslove. Nisu to uradili kako treba. Ili nisu mogli, ili nisu bili dovoljno osposobljeni, ili nisu blagovremeno reagovali, ili jednostavno nisu mogli. Dakle, ponekad je priroda mnogo jača od ljudi i stvari se odvijaju tako kako se odvijaju. Evo Australije. Kakav je stav tih ljudi koji su pisali za Staru planinu, kakav je stav po Australiji? Da li će kritikovati vladu Australije? To je jasno. Ništa, ja želim što manje posla, naravno da bude i snega i kiše, jer je to sve dobro za nas, ali da imate manje posla, Biljo, toliko za ovo jutro. Eto, nagovestili smo neke teme kada je rad štaba za vanredne situacije u pitanju, a da je njegovo postojanje važno, uverili ste se to iz ovih nekoliko tema koje smo obradili ovog jutra. Toliko za ovo jutro iz gradske uprave.